Bogat čovek zavidi siromašnom na njegovom bogatstvu. Šta je zajedničko bogatom i siromašnom? Nezadovoljstvo. Bogat čovek umire u košmaru zbog bogatstva, a siromašan umire bogat jer ne gubi bogatstvo. Kod najsrećnijih ljudi novac ništa ne znači. Samo siromašni ljudi ne znaju koliko su bogati. U reči bogatstvo se krije najveće bogatstvo. Kada se odlučiš za materijalno bogatstvo, tada si daleko od pravog bogatstva. Graditi bogatstvo na tuđoj nesreći mogu samo duhovni siromasi. Najveći teret bogatom je upravo teret bogatstva. Pa i bogat čovek bi hteo da izađe iz bogataškog ropstva, niti može mirno da spava, stalno je pod stresom i bez slobode. Duhovni bogataši toliko imaju bogatstva, a ništa se ne vidi dok ne progovore. Kada bogati ljudi gledaju siromašne, misle da je njima teško. Isto dok siromašni gledaju bogate, misle da je njima lako, ne znajući da su i jedni i drugi manje više u problemima. Da nas nije, vladari sveta se ne bi obogatili, a da nije njih, svako od nas bi imao onoliko koliko treba. Dakle, u našim rukama je njihovo, a i naše bogatstvo. Šta ako nas otkriju poštene da krademo? Na bezbroj krivih puteva samo jedan je prav. Ogledalo nas sprečava da doživimo duboku mladost. Prepustimo se osjećanjima, one nas vode ka istini i stvarnosti. Mali ljudi ostaju uvek mali. Nije nedodirljivo samo ono što se ne dodiruje.
Fizička smrt se ne žali, žali se samo kad smo živi, mrtvi. Sportistima je najteže kada osvoje sve što su mogli. Ako kalkulišeš kada pomažeš, to nije pomoć. Prestanimo da živimo od prilike. Preko noći, dok spavamo, mi živimo daleko od ovozemaljskog života. U tami svetlo ne sija i kada je upaljeno. Sagradimo mostove da bismo se lakše rastajali. Prestani da izdaješ zemlju da te ne proglase herojem. I najstariji čovek može postati mlad. U mutnom se može loviti i zatvorenim očima. Sunce je izvor života, pa zašto se onda sklanjamo? I srcu je hladno kada je prazno. Ne ulazite u tuđe živote i njima je možda teško. Ne vidimo da nam je život uslovna kazna. Ako nešto pogrešimo, strpaće nas u zatvor. Zašto uvek tražimo više nego što možemo da vratimo? U samoposluzi se sami služimo, a ipak platimo. Siti ljudi su uvek gladni. Uvek uhapsimo sitne lopove, a za velike je kasno. Nikad se ne udaj ako treba da kažeš da. Naš život nastaje kada dođe kraj.